Na naziv iznad člana 80. i član 80. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Vlada i Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu i turizam i energetiku nisu prihvatili ovaj amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li neko želi reč? Da. Narodni poslanik dr. Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, poštovani ministri i gosti, sada smo došli do 12. poglavlja našeg predloga zakona o privatizaciji, u okviru kojeg postoji samo jedan član. On je nama važan zbog dve stvari. Jedna stvar, hteli bismo posebno da građane informišemo o tome šta ovde piše, jer se tiče stečajnih razloga. U članu 80 piše, agencija može podneti predlog za pokretanje postupka stečaja subjekata privatizacije ukoliko je ispunjen jedan od sledećih stečajnih razloga: neobavljanja delatnosti u periodu dužem od 6 meseci, nepostojanja interesa za privatizaciju, da u periodu dužem od 6 meseci nema zaposlenih, ako nije doneta odluka o modelu i metodu privatizacije po isteku roka iz člana 21 ovog zakona, ako nije usvojen program zbog nepostojanja saglasnosti poverilaca u skladu sa članom 50 ovog zakona i u drugim slučajima predviđenim zakonom o stečaju. Na kraju se dodaje, kaže, agencija će podneti predlog za pokretanje postupka stečaja subjekta privatizacije u slučaju da nije sprovedena privatizacija subjekta privatizacije sa većinskim društvenim kapitalom u roku iz člana 6 stav 2 ovog zakona. Mislim da je važno, budući da će verovatno ovaj predlog zakona biti usvojen, da se čuje šta sadrži ovaj član 80 koji se tiče stečajnih razloga, a druga stvar zbog koje sam hteo posebno da komentarišem naš amandman i obrazloženje na amandman na član 80, tiče se predloga izmena i dopuna zakona o stečaju. Podsećam sve još jednom da ćemo u danu za glasanje glasati za taj predlog zakona, uprkos tome što onaj jedan amandman nije prihvaćen. Razumemo i opravdavamo razloge za to. Hvala vam.